Predistorija te priče je jedan zapravo srećan brak. Jedna nežna veza koju je ona imala sa svojim mužem. I tako, uvek kad sam razmišljala o tome kako je moguće da zapravo kada neko ode, da tako ne možeš da preboliš, ja mislim da postoje bića koja jednostavno imaju tu vrstu osetljivosti, tu smanjenu sposobnost da prežive gubitke i kojima treba jako puno vremena da bi se oporavili. A drugo, sve ostalo što okružuje tu ženu, okolnosti u kojima ona živi, nisu nešto što je pridržava ili podržava. Znači, ta neka ekonomska situacija, to da nema posao, to da se osjeća kao neki višak, kao prepreka, kao neko ko ne doprinosi ničemu i ko je samo smetnja za budućnost svoje dece, kao neki teret. I zapravo u tom njenom svetu ona je neko ko bi trebalo da ode, da oslobodi ljude koje voli odgovornosti zapravo i te muke da žive sa njom.